Samo da vidimo šta ima u torbi. Ne može. Ajde, znači nemojte... Evo ljudi, konačno sam se izborio za torbu, znači nismo se, ovo je bilo na početku kao šala, šalim se. Znači šta se kod moje majke nalazi u torbi? Crni novčanik koji sam i ja kupio i koji dalje nosi, znači ona je vaga i sviđa joj se izgleda ovaj novčanik. Crna boja, kupio sam kod Kineza, ali ona njoj se to sviđa. Zatim, ima turpiju kod sebe, znači ona stalno, njoj su uvek nokti sređeni, uvek druga boja, uvek dugi nokti, ona voli duge nokte, tako da se njoj to jako sviđa, evo i sad gleda u nokte. Tako da ona uvek nosi turpiju i bez nje ne može. I jedno mi je razbila glavu kad sam joj sakrio turpiju ili grickalicu za nokte. Dalje, uvijek imaš nalog kad hoće da veže kosu, znači mora da je, ili kad zavisi šta hoće, kad hoće vezanu kosu uvijek mora da imaš